Teški dani za Srbiju. Najteži dani za Srbe na Kosovu i Metohiju poslednjih 15 godina. Kosovo je večeras tema svih tema. Ali razgovarat ćemo i o drugim aktuelnim temama. O spoljnoj politici, o ekonomiji, o izborima. Dobroveče, ja sam Gorislav Papić, gost Oka večeras. Aleksandar Vučić, predsednik Srbije. Gospodine Vučiću, dobroveče, dobrodošli u RTS. Dobroveče vam. Danas je u Srbiji dan žalosti zbog tragičnih događanja na Kosovu, zbog pogibije trojice ljudi, Stefana Nedeljkovića, Bojane Mijailovića, Igora Milenkovića. Međutim, Edi Rama, albanski premijer, kaže da je ovaj dan žalosti u Srbiji najgori signal koji je Srbija mogla da pošalje. On je pozvao Evropsku uniju da digne, kako je rekao, demokratsku uzbunu na najviši nivo. I kako je rekao, Srbija mora konačno da se opredeli. Da li će da gleda u Evropu i evroatlantske vrednosti ili će da se vrati, kako je rekao, u svoje senke i u zločine iz prošlosti? Srbija, naime, obeležava dan žalosti ili odredila je dan žalosti zbog tragičnih događaja, i tako je rečeno, na Kosovu i Metohiji. Zbog smrti svih ljudi. Iz ugla Ustava Republike Srbije svi su državljani naše zemlje. Srbija obeležava ili ima dan žalosti i zbog trojice preminulih Srba i zbog ubijenog policajca. Ja mislim da je to civilizacijska odluka, ozbiljna i odgovorna odluka. Edi Rama nije govorio istinu, jer tačno je da su srpske opštine na severu proglasile žalost samo zbog ubijenih Srba. Mi smo proglasili zbog svih događanja i svih ubijenih lica. Nije prvi put da ne govori istinu. A sad ću vam pokazati kako izgleda to licemerje kada nam neko drži pridike o evropskim vrednostima i o ne znam čemu, iako se očigledno mi držimo evropskih vrednosti. Podsjetiću i vas i građane Srbije na to šta se događalo samo pre 8 godina, 2015. godine. Da podsjetim ljude, tada je došlo do velikog sukoba u Kumanovu između albanskih terorista, pravih terorista, koji su napali suverenu i međunarodno priznatu državu, tada Makedoniju, danas Severnu Makedoniju, zemlju koja je članica Ujedinjenih nacija, dakle, veoma bitan detalj, veoma bitan. Poginulo je čak 8 policajaca, ne jedan policajac makedonski. 8 policajaca je poginulo. Pogledajte šta se dogodilo. Tada nam ni Rama, niti bilo ko iz Evrope nije držao pridike. Pokazat ću vam sada i slike da to građani Srbije vide. Pogledajte, u uniformama UČK, takozvana državna sahrana u Prištini, u hali sportova. To je 2015. da se ljudi ne zbune. Ovo nije 97. ovo nije 98. godina. Dakle, samo da ljudi znaju. Prisutni su bili od Ise Mustafe, koji je tada bio premijer, sa mnom pregovarao u Briselu i potpisao principe zajednice srpskih opština. To je komemoracija svim kosovskim Albancima ubijenim u Kumanovu. Prepuna hala. Pogledajte, prepuna hala, sve organizovano. I nikom ništa. A onda, tome nije kraj. Vidite, ovo je Beg Rizaj, jedan od ubijenih terorista. Ovo je spomenik podignut u Dečanima, čuvenim Dečanima. Ovo je spomenik njemu podignut, a ovaj spomenik obilazi i cveće polaže ponovo premijer Kosova Ramuš Haradinaj. Tek toliko o njihovim principima, evropskoj budućnosti i svemu drugom. Ono što je odvratnije, to je ono što se dešavalo u našoj javnosti, u kojoj su najpre govorili kako je potrebno da imamo dan žalosti, ali vlast to ne sme da uradi zato što ona mora da sluša nekog drugog spolja. Kada je vlada to učinila, i to na civilizacijski
odmeren, ozbiljan i odgovoran način. Oni su na to rekli, a koga mi to žalimo? Ako vi ne žalite nikoga, mi imamo koga da žalimo. Sad baš da vas pitam, ko su ovi ljudi, ovi momci nesrećni koji su izgubili svoje živote? Oni će za ramu, za Albance koji žive na Kosovu, u Albaniji, gde god, biti teroristi. Koji je stav naše države? Ko su ti momci? Za mene ti ljudi, kao predsednika Srbije, nikada neće biti teroristi. Da li mogu da opravdam ubistvo policajca, o tome ću da govorim kako se dogodilo. I bez obzira na to što albanski policajac po slovu zakona nema šta da traži na severu u obezbeđivanju saobraćaja, po briselskom sporazumu potpisanom pre 11 godina, nema opravdanja. Nema opravdanja i za to će i naši nadležni organi preduzimati određene korake u skladu sa zakonima Republike Srbije. Ali to su porodični ljudi. To su očevi troje i dvoje dece. Želim da ljudi znaju, ja večeras imam mnogo više podataka nego što sam imao prvog dana. Tražit ćemo da nam pokažu snimke iz drona kako se dogodilo ubistvo policajca. Svakako da mora se snosi odgovornost za to. Ali da biste videli da ni to ubistvo nije planirano. Nije to došao neko pa prislonio pištolj pa ga upucao ili ga upucao sa 50-100 metara. Znate li sad tačno saznanje kako se desilo? Ako samo da me pustite pa ću vam sve reći. Dobro. Dakle, nije mi večeras do toga jeste li pobedili i postavite pitanja koje hoćete. Postavite sva pitanja koje su vam doneli ovi iz opozicije. Dokle god hoćete, samo me pustite da ovo objasnim. Izvolite. Dakle, kako stvari stoje, oni su postavljali barikade, a ne zamke. Jer je reč o ljudima koji su posle Kurtijevog terora koji traje 10-11 godina, koji traje dve godine ukupno, 10-11 godina od Briselskog sporazuma, on je oteo i policiju, preuzeo sve u svoje ruke. Svakoga dana od inspekcija, prebijanja, maltretiranja ljudi, šikaniranja ljudi, do svega drugog, do upucavanja Srba. Onda kažu, pa ti si Vučiću, nešto si znao pošto si govorio i u Americi, govorio si i u Briselu da će to da se desi. Pa eto, govorim već godinu dana. A znate od kada? Od barikada, ako se sećate. Tada sam imao teške razgovore između ostalih i sa Milanom Radojičićem i sa mnogim drugima. I uvek sam morao da ih razumem, jer su bili u pravu zbog situacije sa kojom se suočavaju. Ali ono što oni nisu mogli da vide, što sam ja video, to je nešto šira slika. I zato sam ih molio da se povuku sa barikada. Tada na barikadama, pogledajte jedan KFOR-ov izveštaj, vidjet ćete, govorili su o tome da su vozila spojena eksplozivom, neki stari eksploziv i nekim žicama. Da ako bi neko došao teškim vozilima, da bi to eksplodiralo i da bi mu sprečilo akciju uklanjanja tih vozila. Ovaj policajac je bio ranjen tako što je naišao na tu žicu koja je spajala ta vozila od eksploziva. Jeste li primetili da to nigde niste mogli da vidite? Tek tada je nastala pucnjava zato što se ovi koji su postavili barikade nisu dovoljno udaljili. Jel me razumete? Da, razumeš. Znači... I tada je došlo do razmene vatre. Samo vam nisu rekli da su, da li on preminuo toga ili je bio ranjen od toga, svakako je bio ranjen od eksploziva, to koji je služio za postavljanje barikada. Ne zato što to umanjuje težinu dela, već zato što to objašnjava prirodu i šta su bile stvarne namere. I zato o tome niste mogli mnogo toga da vidite i da čujete. Kad ste vi uopšte saznali za te informacije? Onda se to dogodilo u jutarnjim satima. Ranim jutarnjim satima. Dakle, ovo pitam vas iz razloga, hoće li sve da poveruju ovu priču? Polako, sad imam ja mnogo pitanja sad. Mnogo pitanja imam za sve. Mi ćemo svoj posao u skladu sa zakonima Republike Srbije da obavimo. I to znači da ćemo se ponašati kao pravna država, da ćemo gledati da ispitamo sve što se dogodilo, ali danas, kao što kažem, znamo mnogo više. Mi smo se zaprepastili činjenicu da je Eulex odbijen i da Eulex ćuti i da ne izdaje javno saopštenje za to da ide u operativnu akciju na sever Kosova. Oni su zadržani u centralnoj operativnoj sali, to se kod nas zove KOC, Komandno-operativni centar, ne znam kako se zove kod njih, iz koje su mogli da prate gde se ko kreće.
Zanimljivo, objasnit ću ja zašto je to pitanje postavljeno. Oni su rekli, Eulex ne može da ide u akciju. Zašto? Dobit ćete odgovor uskoro, od mene. Čudno. Čudno da ćute svi o tome. Kažu da je to bila koordinisana akcija KFOR-a kosovske policije Eulexa. Pa što nije išao Eulex? Što ne kažete da ste odbijeni od Prištine? A odbijeni su zato što su one znali koga su slali u tu akciju i znali su šta im je namera prema Srbima. Dakle, oni su, odbijajući Eulex, pošli da likvidiraju sve Srbe. Da li ih je bilo 30 ili 40, pošto vidite, to svaki dan povećavaju. Prvo je bilo 20, sad je 60. Kao što su, a sad kreću sa smanjivanjem broja svojih herojskih dela. Prvo su govorili da ima 7, 8, 9, 12 ubijenih Srba. Ima trojica ubijenih Srba. Koliko je još ljudi uhapšeno? Trojica su još uhapšena. Jedan od te trojice, gospodin Tolić, je ranjen. Preminuli su Nedeljković, Mijailović i Milenković. Mijailović i Milenković iz Leposavića, 35 i 50 godina i 31 godinu Nedeljković. Mijailović i mi ćemo to takođe da ispitamo, pošto vidim da niko time ne želi da se bavi, je i Mijailović, a mi mislimo i Milenković, čekamo samo potvrdu. Za Mijailovića imamo lica koja su spremni da budu i zaštićeni svedoci da tvrde da je upucan direktno u glavu, overen, hladnokrvno ubijen. Ja sam danas razgovarao sa njegovom suprugom, mi je bilo mnogo teško da je to kažem, jer je imali su svi oni problem sa našim zahtevom za Eulex da se izvrši obdukcija. Jer tražili smo mi da ide jedan naš stručnjak. Oko toga posebno su pravili problem oko Milenkovića. Jer iza njega imamo podatak da je sa oko 12 metara upucan i to najmanje dvojica u trenutku kada je bacio pušku i podigao ruke. Ali sve se da proveriti. Primetili ste da oko toga nema snimaka iz drona. Pošto vi na RTS-u volite da puštate svečljine snimke iz drona. A se niste pitali a što nema ovih snimaka iz drona. Oni su pravili gospođi Milenković problem. Kaže, mora da dođe, njihova policija pravi problem, kao tužilac nije, ali policija pravi problem. Uprko se i našem zahtevu i svemu drugo se izvrši obdukcija. Oni su rekli da su nešto na brzinu uradili sinoć. Da bi prikrili, naravno, sve. A onda su rekli gospođi Milenković, one imaju dvoje dece, Milu i Đorđa, 12 i 8 godina starih, pošto nema žive roditelje. A mora DNK da se pokaže da mora decu da im dovodi u Prištinu da bi se pokazalo da je on. Ne može ona da dođe da pokupi mrtvo telo svog supruga. Toliko su se iživljavali. Dragan, otac Nedeljković, je jedan od najuglednijih ljudi u Zvečanu, je muški to podnosio. Čekaju svi da vide tela. To je to. Samo je pitanje da vam sad objasnim o čemu se radi. Zašto su krili od Eulexa? Samo kratko, kada će porodice dobiti tela da ih dostojno mogu da sahrane? Trebalo bi sutra ujutro. Ako ne budu pravili dodatne probleme. Zato što ja sliku Mijailovića prosto se plašim kako će porodica da ga vidi. Upravo zbog svega onoga što sam govorio. A mi danas imamo pod našom observacijom lica koja su spremna da svedoče kako se to dogodilo. Dogodilo se još nešto.
Tamo nisu bila samo lica koja su poreklom sa Kosova i Metohije u Potari. Zato je Olex nije mogao da bude tu. Već lica specijalizovana za borbu protiv Srba, između ostalih, i lica sa teritorije Preševske opštine, koje su počinila višestruka krivična dela. Neki od njih koji se nalaze na našim poternicama od 2021. godine. A. Muharem, Ali ili Ali. Šest najtežih krivičnih dela je počinio u našoj zemlji. Od proizvodnje i prometa opojnim drogama, prostitucije, razbojništva, svega drugog. 2021. godine on stiče zaštitu u septembru mesecu Kosovske obaveštajne agencije AKI. I sa grupom od 50 sunarodnika biva upućen ubrzanu obuku od 60 dana u ilegalnom kampu za obuku u jednoj evropskoj zemlji. Sprovela ga je albanska ekstremistička dijaspora. Sve uz pesme Adema Jašari umeđu vremenu su za svoju odanost novostvorenoj, po znacima navoda, državi Kosovu dobili i stanove u centru Prištine. I ti i tog tipa plaćenici su išli u akciju. Veoma dobro obučeni, nepreterano hrabri, jer su koliko ih je bilo? Tukli, jer su tukli oko 460 ukupno, jer su tukli brovinzima i snajperima, osim kada bi se neko predao. Tada bi dolazili u veliku blizinu. Koliko naših bilo ljudi tamo? Naših? Znači, misli Srba? Da. To ne mogu tačno da vam kažem, procene su različite. Da li je među njima bio Milan Radojičić, koji je verovatno najpominjanije ime danas u medijima? Milan Radojičić se nikada nije skrivao i nije stideo ni svoje uloge. On sebe doživljava. Drugo je šta ja mislim o nečemu što se dogodilo. Što je bilo svakako za Srbiju ne dobro. I Srbiji ništa dobro nije moglo da donese. Ali on će svakako odgovoriti pozivu nadležnih organa Republike Srbije. Gde je on sad? Uveren sam da će biti saslušan. Nalazi se na teritoriji centralne Srbije i Republika Srbije i njeni nadležni organi radit će svoj posao. U medijima se pojavila priča da je ranjen. Milan Radojičić nije ranjen. Još jedna od laži N1 i njihovog omiljenog političara Svećlje. Nije ranjen. On je čovjek koji sebe smatra borcem za slobodu. Svojih drugova i momaka nikada se nije odrekao i nikada se neće odreći. Ali postoje stvari i pitanja na koje će morati da odgovori. Ono što je zanimljivo, današnja izjava Aljbina Kurtija kaže da ste mu vi rekli 2. maja u Briselu da će Milan Radojičić biti srpski Adem Jašari. Ne na taj način, ali to sam mu rekao ne jedan put, nego 20 puta. Za sve Srbe. Da Srbi više nemaju kud. Da ih je sve okrenuo protiv sebe i da će svi da se bore, makar svi glavu izgubili, jer neće da sedu u traktor. To sam rekao i pre 3 dana. To sam rekao i pre dan uoči i mesec dana uoči. 5 meseci uoči. Pre godinu dana. To sam 100 puta rekao. Ono što je vrlo zanimljivo, prvo su pronađene dokumenta... Svi ovi ljudi, ne možete da opravdate ubistvo čoveka, ubistvo policajca, bez obzira što taj policajac po zakonu nema šta da traži na severu. Ne možete da opravdate ubistvo čoveka. Nema opravdanja za to. Zato nadležni organi moraju da reaguju. Ali, ti ljudi su, doteralo im je cara do duvara. Kurti je sistematski uništavao i uništava srpski narod. On mrzi srpski narod. On misli da su srpski narod Rašić, Radomirović i ostali bednici koji služe svima protiv sopstvenog naroda. Pa i Ante Pavelić je imao Savu Besarovića. Imao je i, kako to oni govore, i generale, i komandante pukovnija i ne znam čega koji su bili Srbi. A to znači da su bili Srbi, zašto su Srbi po rođenju.
šta mislite, su ovi ljudi svi ludi, bolesni? Vole da idu svojim kućama, da čuvaju svoje kuće od nekoga. Pošto vam je jasno da ne može 30 ljudi niti šta da zauzme, niti šta da osvoji. Je li tako? Logično je. Sa lakim naoružanjem. Šta je bila ideja te noći? Otkud ja to znam? Ali vam kažem da sam siguran da su išli da čuvaju svoje kuće i da se spreme za neke buduće napade. A jeste vi ili bilo ko iz vašeg okruženja dobio neke informacije? A ja informacijam godinu dana ljudi. Godinu dana imam informacije da se ljudi spremaju na otpor. I oni to ne kriju. Oni su bili veoma razočarani time što sam ih molio kada su svi ambasadori i svi ostali lagali ovde kako Vučić komanduje njima, samo im je rekao sklonite barikade. Ne, oni su bili protiv toga i meni su to zamerili. Mislim da sam im time sačuvao stotine srpskih glava. Ali vi morate da razumete da ti ljudi žive drugačiji život. Da njihove žene neko maltretira svaki dan. Da njihovu decu neko maltretira svaki dan. Da na njihovu decu neko puca. Da niko ne vodi istragu protiv onih koji su pokušali ubistvo Dragiše Galjaka. Milana Jovanovića. Miljevića. On je sedi u svojoj kući što nam je upucao decu. I ne pitaju se za to. I niko se ne pita za to. Jel vi ovo ne vidite da će Srbi biti primorani da prave neku vrstu pokreta, neku vrstu pokreta za samoodbranu? Ja se nadam da će Srbi, pozivam ih, kao Boga ih molim, da pokušamo na miran način da dobijemo ono što nam pripada, da tražimo da se skloni Kurtijeva policija odatle, da sve probamo na miran način. Da nam poslednja opcija bude da moramo da štitimo živote naših ljudi. Ali mir je naš interes i pozivam ih na to, molim ih za to. Ali vi morate da razumete da ti ljudi prolaze kroz pakao. Dok i vi i ja sedimo u nekom restoranu ovde u kafiću i jedemo i pijemo i lepo živimo, ti ljudi ne mogu lepo da žive. Te ljude, neko im hapsi supruge svakoga dana. Neko ih maltretira na svakom mestu. Sada šta su radili? Koliko su dece pretukli od 13-14 godina? Tražeći tobožnje teroriste. Samo ću se vratiti kratko na slučaj Milana Radojičića, čisto što je indikativan. Prvo su pronađena dokumenta njegova. Onda je objavljen dan posle snimak iz manastira Banjska. Ja ne znam da li je to on. Nije to iz manastira Banjska. To je snimak iz Konaka. Da li je ili nije... Je li autentičan reč o Milanu Radojičiću? Da li je ili nije to rade nadležni organi? Šta hoću da vas pitam? Šta sledeće očekujete? Očekujete li neki sledeći snimak? Pa očekujem da nam pokažu kako je došlo do ubistva policajca i očekujem da nam pokažu kako je došlo do ubistva Mijailovića i Milenkovića. Ja sam mislio na ove druge snimke iz razloga... Pošto to sve imaju... Pa slušajte... Znate zbog čega? Zato što ovdje se čini da je reč o... Kao da možda se prepoznaju i rukopisi nekih stranih obaveštenih službi. Nemamo nikakvih sumnji u to. A možete li nam nešto više reći o tome? Ne, ne mogu. Ako pogledate... Ajde da analiziramo to kad kažu učestvovala je Srbija. Pa da smo mi učestvovali, ne biste digli dronove. Ometali bismo ih. Da vam ih ne rušimo, ometali bismo ih sve i ne biste mogli da ih dignete. Samo to da smo uradili. Kad ste razgovarali sa ambasadorima Kvinte, jeste... Samo pogledajte, ovaj kamion, vidite... Prvo su rekli da je žandarmerija, da prođemo kroz sve njihove laži, da pripada žandarmeriji. Pa kažu gde je kupljeno oružje ili to, pošto mi sad pribavljamo sve podatke, nadležni organi se bave time. Pa recimo, jedan kamion od ova dva vozila, jedan kamion je kupljen u Hrvatskoj. Je li to znači da je Hrvatska umešana nešto? Pa ne znači ništa. Otišli ljudi, kupili privatni kamion i stavili onaj lim od jednog santimetra. Da ih zaštiti. Kupljen u Hrvatskoj. Ovo je drugi kupljen da li od Albanci ili od Srbina u Medveđi. I sve to, kao što vidite, polako i potanko ispitujemo. I bavimo se time. U skladu sa zakonima naše zemlje. Dakle, a ne postoji laž koju nisu izgovorili. A sećate sladostrasti kod Rašića, ima 6-7 mrtvih terorista. Ne znaš šta će od muke što nije 6 ili 7. Radovao bi se.
Radovao bi se. Jeste li primetili koliko su nam dreku dizali oko toga da li je Rada Trajković zadržana 2 sata, protiv čega sam, odmah da vam kažem? Da li je BIA zadržala 2 sata ili 3 sata na administrativnom prelazu? A niste se pitali što ste odbili prisustvo Euleksa? A niste se pitali kako su ljudi poginuli? To se niste pitali. A koliko možete da kažete uopšte o organizaciji tih ljudi dole? Ko komanduje tim ljudima? Jel vi znate te ljudi dole? Kako ne znam Milana Radojičića, kako da ga ne znam? Milan Radojičić komanduje njima. Ja ne kažem da on komanduje, ali kako da ne znam, pitali ste me da li znam te ljude. Znam Milana Radojičića. Ove druge, ne znam ko je bio, niti sam bilo koga prepoznao. Sad sam čuo za ove ljude. Ja mislim da ne bismo trebali da imamo... Mislim da sam, da, video sam da su lagali da je ovaj Vulinov telohranitelj. Te čovjek je bio sa Vulinom pre 10 godina kao... Ne znam na koga mislite sad, da. Pa na glavnog ideologa Svećlju, koji saopštava to preko beogradskih medija, pa nam je saopštio da je Vulinov telohranitelj ubijen. Taj čovjek je bio u civilnoj zaštiti i pre 10 godina kada je Vulin bio komandir kancelarije, već šef kancelarije, direktor kancelarije, kako god da se to tad zvalo, za Kosovo i Metohiju, u manastir Gračanicu išao i on je taj jedan dan bio u njegovom obezbeđenju. I oni kažu, eto vam dokaza da je umješana BIA. I vi se osmehnete na to. Jer vi razumete da oni to govore da je ozbiljno. Pa kažu, evo ga dokument koji dokazuje da je vojska Srbije dala sve i tako dalje. A na dokumentu to nije nikakav primopredajni dokument, već ono što vam ide uz nešto. A i to ćemo videti da li je falsifikat ili ne, jer VBA i Vojna policija od danas vode istragu. Samo za taj jedan dokument. Zamislite, našli su tamo 300 komada nečega i našli jedno, inače pešadijsko oružje, koje ima dokument koje ide uz pištolj, pušku ili nešto, gde je bilo i tako dalje. Dakle, nema nikakvog reversa, primopredaje ili bilo čega. Dakle, sve što su govorili, lagali su. Ali ovo ćemo da pokažemo. Ne postoje puno dilema. Hajde da se mi još nešto pitamo. Hajde mi objasnite samo kome bi u Beogradu to odgovaralo u ovom trenutku. Hajde mi pokažite jednog čoveka u Beogradu kome bi to odgovaralo. Jednog. Baš obrnuto, situacija je takva da čini mi se da takozvano Kosovo ovim... Činilo se u stvari pre svih ovih dešavanja da takozvana država Kosovo polako gubi najznačajniji resurs koje to Kosovo ima, a to je američka podrška. Da li ovim zapravo Priština vraća američku podršku posle ovih događaja? Svakako da su oni ovo na najprljaviji mogući način iskoristili, jer oni kada ubiju 8 policajaca, onda je to oslobodilački čin. Kada se kod Adema Jašarija pojavi oruđe i oružje za 3 vojske, onda je to nacionalni heroj. To mu je i aerodrom i sve drugo. A Srbi su teroristi i divljaci. I Srbe sve morate da ispitate, istražite, sve da pohapsite i pobijete, ali ovo su ipak nacionalni junaci. Pa on meni objašnjava kako, i to smo imali u Briselu raspravu oko toga. Ko Kurti? Da, da. Obož se uvijek žali nešto, ko tetka neka samo cmizdri i Vučić me vređa, Vučić mi ovo, ja koga nikad ne vređam. Ponekad sam ovo, kada pretera pa mu kažem neku reč, ali ništa više od toga, trudim se da argumentima i na ozbiljan način pokažem. Kako je vaš odnos inače? Kako razgovarate, na srpskom? Ne, na engleskom, a on se buni kad god ja nešto kažem na srpskom. Počinje da viče tamo, da krešti sa English i tako dalje. Ja mislim da ne postoji puno dilema kad su u pitanju ni metode, ni postupci, ni namere vlasti Aljbina Kurtija. Vi ste u ostalom u Ujedinjenim nacijama govorili o puzajućem etničkom čišćenju, tako ste to nazvali. Međutim, ja bih ipak voleo da se još kratko zadržimo na postupcima naše strane. Da li je kod ovih ljudi tamo... Koji su motivi tu bili? Kako vi to možete vidjeti? Oni su, znači, postavljali su barikade u pola tri. Je li to neznanje? Je li to naivnost? Je li to nestrpljenje možda? Šta je to? Možda je to sve. Možda i nešto gore. Možda i ne znam šta još. To je na nadležnim organima da ustanove. Ali ja moram da vam kažem da ja znam kroz šta ti ljudi prolaze. Ja na ovo upozoravam više od godinu dana. Od prvih onih barikada, avgust, septembar, kad smo imali krizu, posle tablice, ako se sećate. Da, naravno. Pa onda u decembru, kada je to bukvalno došlo do ivice, ja od tada to govorim svima. I vi se pravite, kažete, pa Tito Vučiću, znaš, ti si to organizovao.
Ne, ja te upozoravam zato što nisam ćorav. I nisam toliko glup da ne vidim šta radite srpskom narodu. Šta sve činite protiv srpskog naroda? Malo pre ste im potvrdili da verovatno ovde ima rukopisa nekih stranih službi. Šta je sa našom službom? Je li moguće da naše službe nisu znale da se ovo sprema? A šta tačno da se sprema, recite mi? Pošto vi govorite kao da znate da je namera, kao da ste hteli da kažete da su hteli da ubiju policajca, da je to neko isplanirao. Ne, naravno. Ja neću da branim nikoga. Ja neću da branim nikoga. Pokazat će nadležni organi. Kakvi god. Policija ovde, tužilaštvo, kogod. S kojim informacijama vi sada raspolažete? Ma raspolažem da situacija vri. Jel vi razumete da su ti ljudi za sve ljude na severu Kosova, na celom Kosovu i Metohiji, mučenici i sveci? Možeš pričati crkva šta hoće, vi i ja, kogod hoće šta god hoće. Naravno, njima je najteže dole, u pitanju je njihova koža. I Kurti je to uradio, ujedinio je sve Srbe. Na sve moguće načine. Šta očekujete sledeće? Da bude ko kolona iz Karabaha? Neće biti. Iako to žele i čekaju. Jel obećavate da Srbi na Kosovu neće da dožive scenariju Jermena i Zapca? Slušajte ljudi, ja sam u nemogućoj poziciji. Jel vi mislite koliko puta je došlo, ej, traže ljudi, kaže, kad će vojska da uđe? Onda razmišljate, neću da pričam o licemerima, posebno lažnim patriotima, desničarima koji to iz kafana govore. Ima iskrenih i poštenih ljudi. A da vidimo cenu. A neko mora da vodi zemlju. Da vidimo cenu. Da procenimo koja je to granica dokle možemo da trpimo dok ne izađemo sa onim što je naš zahtev. Da probamo sve mirno da rešavamo. Da probamo dijalogom da rešavamo. Da probamo, neko mora da ga natera da formira zajednicu srpskih opština. Kad ima zajednica srpskih opština, onda je cela policija na severu u srpskim rukama. U rukama srpskih policajaca. I zato on to neće. I zato im je ovo svima dobro došlo. Šta mislite da sam ja glup da ne znam da se raduju mnogi ovome zato što će sad moći da kažu evo sankcije protiv Srbije? Jedva su čekali. Da ih pitate zašto? Pa ne znaju. Šta je Srbija uradila? Pa ne znamo, ali nema veze. Nešto ste uradili. Šta će Srbija sad da uradi? Šta će Srbija da uradi? Srbija će... Ono što je pre svega, ono što je najbitnije, čini mi se, to je da ljudi su dole uplašeni. Najveći strah vlada sigurno poslednjih 15 godina. Kako država da ih zaštiti, da ih umire? Šta im vi kao predsednik kažete sad? Šta im večeras poručujete? A šta da im poručim kad imaju svoju trojicu mrtvih sunarodnika? I na to će vam oni reći, a vi niste intervenisali. S pravom. A da smo intervenisali, s pravom bi me pitao neko, a što sam izgubio 5000 ljudi. Ali tako? Šta god uradio, nema dobre odluke za mene. A ja moram da je donesem. Neko mora da je donesem. Ali tako? Tražit ćemo sve mehanizme i borit ćemo se. A u ovo će ozbiljno da ih uzdrma. Ovo će ozbiljno da ih uzdrma zato što znaju da saznajemo sve više kako se to dešavalo. I šta je sve bilo. I da ne pričamo o nekim drugim stvarima. Puni su po beogradskim zidovima, ne samo beogradskim, po Nišu, po celoj Srbiji su grafiti, vojska se na Kosovo sprema. Nije tako. Nije tako. Kad se vojska na Kosovo vrati. To je malo drugačije. Kad se vojska na Kosovo vrati je u skladu sa rezolucijom 1244 koju poštuje KFOR. Kada će da bude realno, bar da tih 900, koliko je po Kumanovskom sporazumu na najosjetljivijim punktovima je predviđeno povratak 999 srpskih vojnika, ili tako? Ne, do 1000 srpskih vojnika i policajaca. Njima ne pada na pamet da to dozvole u ovom trenutku, zato što je njihovo da pokušaju da izvrše pritisak na Srbiju da formalno ili neformalno prizna nezavisno Kosovo. Ja ću da ponovim ono što sam rekao, da ne misle da sam to rekao ophrvan emocijama. To se neće dogoditi dok sam predsednik Republike. A to ne mora da bude
ni pun mandat, ali se u tom delu, dok jesam, neće dogoditi. I to je ono što moraju da znaju. Ja sam se zavetovao i na Ustav Srbije i na Miroslavljevo evanđelje i vodit ću računa i tekako o tome i to ljudi u Srbiji celoj i na Kosovu i Metohiji moraju da znaju. Ono što je takođe uvijek bitna stvar je tajming. Otkud baš sad? Neki kažu da je pojedini mediji, uglavnom dobro obavešteni, su preneli da je bilo govora na marginama sednice Ujedinjenih nacija u Njujorku o tome da se KFOR vrati, odnosno da KFOR preuzme upravljanje severom Kosova. Je li bilo takvih dogovora? Ne mogu ja o tome da govorim i o takvim stvarima. I zato je ovo sve prilično čudno. Zato je sve ovo prilično čudno, ali... Je li istina da su još dva lidera Zapadnog Balkana se složila s tim i da su izrazile nezadovoljstvo zbog politike Aljbina Kurtija? Ne bih da govorim o tome. Ne bih da govorim o tome, ali ne postoji niko ko veruje da taj čovek, sem onih koji su ili ruke okrvavili u 90-im baš na Kosovu, ubijajući Srbiju, bombardujući Srbiju, oni koji su bili najveći podržavaoci, dakle, koji su rušili sve što su mogli da sruše, nema drugih koji misle da on želi bilo kakvo dobro. To što su danas uradili sa takozvanim kontraterorističkim merama, to znači da mogu da upadaju po kućama da rade šta hoće. Dobro, vidjet ćemo. Šta će na to da kažu i KFOR i svi ostali. Ali, kad je reč o odlukama, ja molim međunarodnu zajednicu samo da ne pritiskaju Beograd dalje. Ja ih ko Boga molim. A to je moja molba, kao Boga ih molim. Ne radite to. Znate vi dobro ko je za sve ovo kriv. Napisali ste tamo reda radi da ne bi bili samo oni krivi, energetika, evo, rešava se. I to pošto je bilo, nije ni važno. Nikog sa to ne interesuje. I ne znam šta još. Nećete imati šta više Srbiji da kažete. Prvo ste govorili kako je tu Leviatan poginuo, pa Počuča poginuo, pa poginuo neki treći, samo da biste rekli kako su... Dobro, govorilo se o Wagneru dole čak. I ko je iz Wagnera? Šta ćete? Samo im je bilo teško da kažu da je to obespravljeni srpski narod. I ponavljam, ne sme da se izuzme iz vida da je ubistvo policajca teško krivično delo. I da nije policajac, ubistvo čoveka je teško krivično delo. I to ne smemo, za to ne mali. A sve ovo drugo? Sve ovo drugo je sramota kako se prema Srbima i Srbiji ponašaju. Koliko je realno ovo što ste vi tražili od ambasadora Kvinte da KFOR preuzme kontrolu nad severom Kosova? Mi do sad nemamo previše dobre iskustva sa KFOR-om. KFOR je bio obično nemi posmatrač ovakvih dešavanja, ali svakako ne može biti gore nego sada. KFOR ne bi maltretirao Srbe kada bi preuzeo i tu takozvanu i prvostepenu i drugostepenu odgovornost. Naši ljudi sa KFOR-om mogu. Videli ste da su, pored svega, povrh svega, oni neće da idu po kućama da tuku žene i decu. Oni neće da love ljude. Zašto je u pritvoru Dušan Obrenović? Zašto je u pritvoru Milenko Božović, Lune, svi oni? Zašto je u pritvoru Dušan Obrenović? Hoćete da vam kažem, zašto su ga izubijali na mrtvo ime i prezime? I onda su dodavali dok su to radili zato što si prešao iz islama u pravoslavlje. Niko ne zna šta je čovjek uradio. Ne zna Eulek šta je uradio. Niko ne zna šta je uradio. Imamo snima kako ga izvlače. Čovjek ništa, ne diže ruke, noge, ništa. I dalje u nekom pritvoru. Trajeće dokle se Kurtiju bude sviđalo. Srbija je kriva. Za šta to tačno? I 100 puta im govorim, samo izazivate gnev srpskog naroda. Izazivate gnev srpskog naroda. Narod je na ivici ustanka. On kao, ti si to dogovorio sa njima, jesi nam rekao to? Ćutite budale više. Ćorav to vidi. A kakav je kvalitet komunikacije između Vojske Srbije i komande KFOR-a? Mislim, korektan i profesionalan. Ristući je... Mislim, upoznao sam i ovog Turčina novog, ali za Italijana mogu da kažem koji dalje još neki dan obavlja dužnost, da je ozbiljen
posvećen i odgovoran čovek. I da se nadamo da je realno da KFOR u nekom trenutku možda ipak preuzme. Ja ne znam da li je realno i ne mogu da obećam tako nešto. Znate, prvo, u prethodne tri noći spavao sam ukupno sat i 40. Sa starijom decom se nisam ni čuo. Jesam. Sa Danilom jesam na sekund. Pitao me za to dole. Malog Vukana kad spava, poljubim i pre nego što ustane u tak bukvalno sat ili nešto, niti me čuje, niti me vidi. Niti kukam, niti bilo šta, ali znam da što god donesem kao odluku, samo ću ja biti kriv. Za jedne koji to i ne misle, biću izdajnik, čak i za one koji su Kurtija i sve teroriste puštali na slobodu, koji mi danas sole pamet o svemu, koji su ćutali na nezavisnost Kosova kada je proglašavana, koji su ćutali kada smo imali pogrom 17. marta i svi će oni da vam drže predavanje. Kao i oni drugi koji će da vam kažu pa što podržavate te Srbe, bolesnike i ludake, nama je evropski put, dajte nam veliku konferenciju da se odreknemo Kosova konačno i tako dalje. Obratite pažnju, i jednima i drugima, svima, je kriv samo jedan čovek. To nije Albin Kurti. To je Vučić. Možda je, zato što je bio predsednik, Tadić u svojoj izjavi bio nešto korektniji. Pa zna šta je to. Svi ovi drugi. Nikome nije Kurti kriv. Kriv je Vučić. Aj, pogledajte vi šta u Srbiji. Pokažite mi to, molim vas. Ima li to negde u svetu da je moguće da se desi? Naći ću valjda. Da vam pokažem samo kako to izgleda u nekim novinama. Ajde, dok ne naćete da vas pitam, samo da završim otprilike ovaj deo o Kosovu, citatom jednog kosovskog Srbina, nažalost, uskoro će 10 godina od smrti Aleksandra Tijanića, bivšeg direktora RTS-a. I u sav pijetet prema, pogotovo žrtvama, prema porodicama poginulih. Ja bih kad citirao šta je on rekao o ratu 1999. On je tad rekao da se sve ovo desilo zbog laži iz polja i gluposti iznutra. Jel možemo sad da primenimo ovu Tijanićevu rečenicu i na ovaj slučaj? Ne znam šta je sve gluposti iznutra. Svakako da nismo uvek mudro i pametno reagovali, ali ono u što sam siguran, to je da je s polja bilo i previše laži. I to, a da smo mi uvek bili mudri i da smo mi uvek donosili najbolje odluke, to svakako nismo. E sad gledajte. Pogledajte, ovo su novine odštampane na dan žalosti, odštampane u Republici Srbiji. Tek toliko koliko nema slobode u našoj zemlji. Cela prva strana Vučić je za sve kriv. Cela druga strana, Đeljalj Svećija. Sve što Svećija kaže, a onda šta kaže Jedi Rama. Naravno, protiv Srba. Vi mislite da je to kraj. Dalje, Kurti za ovo nije kriv. Vučić preti Ališi Kerns i tako dalje. To je ona koja se zalagala od bombardovanja, koja bi da osudi Srpsku crkvu, koja govori da je Srpska crkva najgora i tako dalje. Šesta sma, biznismen sa kim? Pod državnom zaštitom. Ne zaboravite da je on bio optuživan da je ubio Olivera Ivanovića, pa je priveden, dao iskaz i pristao na poligraf. I na nekim drugim stvarima nije prošao, koje su se ticale posrednih dela, saznanja i tako dalje. Oko toga je sasvim i sve prošao. I ovo se nastavlja. Vi mislite da tome ima kraja? Nema. I nemam nikakav problem. Bio bih ponosan na sve ovo. Jer to pokazuje šta je sloboda u Srbiji. Kako možete da radite šta hoćete. A što to radite svoje zemlje? Pustite to što mene napadate za sve. Što to radite svoje zemlje? Jer vi mislite da sam ja tema i meta zato što sam ružan, debeo ili ne znam kakav? Ne, zato što je tema i meta Srbije. Zato što je tema i meta Srbije, da Srbija bude uništena. E, to je suština svega. Pa vas pitam da mi pokažete novine na albanskom koje ćete moći da nađete da su ovakve. Ako njih demokratija cveta, ako od nas demokratije nema. I to slušam od Kurtija svaki put. Pričali smo o tome da koji resurs
gube, smo mislili da gube polako Albance i to je američka podrška. Samo da vas pitam. Pa pogledajte ovo. Kaže, kosovski ministar, nema tu ni znakova, namamo ništa. Radojičić najvjerovatnije na VMA sa ostalim ranjenicima. Saopštava N1. A onda oni odu na VMA da jure, kao i neki desničari. Videli ste ih. Pravi desničari koji nam govore su velike patriote. Uta ta enoga Milan Radojičić, pa nije nemačka komanda džabe tamo u 43. godine izdala saopštenje, nemojte više da nenuncirate komšije Srbi, ko Boga vas molim. A mi ih imamo u najvećim tobož rodoljubima ili ne znam nija čemu. Otišli su na VMA i najidiotskiji u novinarskom smislu izvešte kaže, znate, obišli smo ulaze, izlaze, ništa čudno se ne dešava. A zamislite, čovjek nije ni ranjen. A tako lažete, šta vam padne na pamet, izmislite šta god. Ali aj malo da se radujemo, eto. Hajde malo da se radujemo. A što biste se radovali nečijem ranjavanju? A što se irite zbog toga? Pa kaže ovaj, umro je jedan u Pazaru. Lažeš, nije umro niko nigde. Pa kažeš, evo su na VMA, a evo ih šest u Pazaru. Nije primljen jedan ili dva, samo što su za jednog rekli da je iz Pazara, a jednog za ne znam odakle da je bio. A dokle više da petljate ili da lažete svaki dan? Dokle više? Da sve mora da bude kao što ste radili sa Jovanjicom. To morate i na Kosovu da radite. Na svemu. Ne biste li dobili izbori? Dobite ih, evo. Evo vam sva vlast, pa ćete, siguran sam, da vratite... Pričat ćemo posle o izborima. Pa ćete da vratite srpski parlament u Prištinu, siguran sam. Ti koji puštaš svećiljine dronove i hvališ se, enoga ja sam ga ugledao, enoga Milan, stvarno. A si pametan. Junačino jedna, srpska. Američki ambasador u Prištini je bio na sahrani ovoga tragično nastradalog policajca. Da, po sve zastavama OVK. Tu su bile, htio sam da kažem, obeležja OVK. Dobro, to je slobodarska armija. To je slobodarska armija. Nisu to teroristi, to je slobodarska armija. E sad, šta ću ja vas da pitam? Pod znacima navoda, naravno. Naravno. Da li je Amerika saveznik Srbije u konstruktivnom rešavanju kosovskog pitanja? I koja Amerika? Čini se da prvi put... Ne biste verovali, da budem iskren. Da budem sasvim otvoren prema vama. Više možemo da postignemo u razgovoru i dogovoru sa Amerikom nego sa Evropljanima. E to vam sad najotvorenije kažem. Zato što ti ljudi, bar neki negde pokušavaju da sagledaju realnije stvari. Ja sam htio da vas pitam, koja Amerika? Čini se prvi put imamo i više glasova iz Vašingtona. Ja se ne mešam u njihove unutrašnje stvari. Imamo i više glasova, ali imate više glasova na obe strane, ako hoćete, koji sa više razumevanja posmatraju stvari u Srbiji. I ono što se vidi čini da odnosi Srbije i Amerike u mnogim smislu, ima dosta smisla gde rastu od recimo vojne saradnje, vizne liberalizacije, saobraćajnih veza, formiranje poslovnih saveta. Međutim, šta je sa ovom političkom podrškom? Samo da vam objasnim. Nas je ovaj Menendez, ovaj što je optužen za lopovluk. Da, znamo o kome govorite. Da kažemo narodu, ovaj što je optužen za lopovluk i kriminal, što je primao sve naše protivnike i odavde i naravno najveći albanski lobista u Sjedinjenim državama posle Eliota Engela. Dakle, taj je sprečavao da mi recimo uzmemo hamere koje smo dogovorili pod povoljnim cenama. Sad smo hamere kupili i dobili. Od njih je 66 stiglo 118. Dakle. Ali nije samo to. U svim drugim oblastima od investicija do mnogo čega drugog imali smo bolje odnose. I u našem odnosu sa Amerikom nam ovo nije trebalo. Kurtiju je trebalo, očigledno. Kurtiju je naravno trebalo. Kurtiju je naravno trebalo. Hajmo u Ameriku. Vi ste imali vrlo zanimljiv govor u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama. Da li u vašem govoru u Njujorku možemo da nađemo i pitanje i odgovore na sve ovo što nas danas muči? Vi ste rekli da je Srbija samostalna zemlja, da je Srbija slobodna zemlja. Što je potvrdio i Gabriel Escobar. Da je moguće biti na evropskom putu i ne gaziti odnose sa tradicionalnim saveznicima. Rekavši da je njima u Crnoj Gori saopštio kako je vlada treba da izgleda, a da je Srbija samostalna država i da samostalno donosi odluke i da to tako moramo da prihvatimo.
Ponosan sam na to. Ali očigledno ovo što ste rekli da principi ne važe za sve, to se videlo 24 sata nakon vašeg govora. Da vam postavim pitanje. Kada se dogodilo to u Severnoj Makedoniji ili Makedoniji tada, 2015. godine, znate li šta je bilo rešenje? Evropsko. Naravno, američko takođe. Evropsko. Šta? Opšta abolicija, amnestija, za one koje su pokrenuta postupci abolicije, za ove amnestija, nema krivičnog gonjenja za bilo koga, mir, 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 Albanci u vladu. Srbi, sve pohapsiti, pobiti, carte blanche, Eulex, ne mora da ide sa vama i tako dalje. Samo da vidite razliku. A gde su tu principi? Koji je tu princip? Ili Srbi treba da ubiju 8, 15 ili ne znam šta? Da niko ne pomisli da to stvarno mislim, ne daj Bože. Ima onaj intervju Zorana Đinđića u Novostima iz marta 2003. Jedan od poslednjih njegovih intervjua gde je on rekao da je Srbija žeton kojim se i dalje sve plaća. Izgleda se to nije promenilo još već 20 godina, je li tako? Neće još neko vreme. Samo što je danas taj žeton veći jer je Srbija mnogo jača nego pre 20 godina. Utoliko i veći problem za one koji vode Srbiju. Ja sam na taj govor izuzetno ponosan. Pred ulazak u studio, pitali ste je li to istorija, prošlost, sadašnjost ili budućnost? Da, mene je zanimalo, da li ste govorili o sadašnjem trenutku, o budućnosti, ili ste više razmišljali o nekom mestu u istoriji? Sve to zajedno. Tim govorom, šta god neko rekao, mislim da sam obezbedio mesto Srbije u istoriji gde će se ljudi sećati kako je jedna zemlja bila slobodarska, mala, a samostalna i nezavisna. Imala predsednika koji je smeo da iznese takav svoj sud. Kad je reč o tom govoru... Samo sekundu. Da li sam imao lični motiv da to ostane zapisano kao nešto što sam ja rekao? Sigurno. Ali mislim da je to ono što je prošlost, ono što je sadašnjost, a nadam se da će budućnost biti nešto drugačije. A sve što sam rekao je sušta istina. Od A do Š. Sam sam govor pisao, imao sam tri predloga govora. I obično ja to gledam. Nešto odavde, nešto odavde, nešto odavde. Ti ljudi su izuzetno pismeni, obrazovani. Najveći deo govora je potpuno bez ičije pomoći. Sve što sam sam napisao. Onaj deo oko digitalizacije, to su mi predlozi drugih ljudi i tako dalje. A ovo što se ticalo ovih najvećih tema, suštinskih, nacionalnih, državnih, ja sam lično pisao. Vrlo zanimljiv pogled na vaš govor imao je profesor Dejan Jović, profesor političkih nauka. On je rekao da kad pogleda vaš govor, da je on u potpunosti tačan. Da bi on, da ga izgovori o nekom predavanju, bio izuzetno dobar. Međutim, strukturalno da je on, da nije doneo nikakve poene u političkoj areni. Šta je hteo da kaže? Da ste vi zapravo govorili o pravu i pravdi, da niste tražili saveznike, da niste tražili prijatelje, da niste tražili podršku, već da ste čak kritikovali najmoćnije zemlje na svetu. A kako on kaže, to se obično ne isplati u političkoj areni. Sve je u pravu. Samo pitanje. A kako bi govorio istinu da ne kritikujem duple standarde i licemerije? Znači, morao bih da lažem. Govorio sam istinu. To sam izabrao. Bez obzira što znam da ću ja platiti cenu za to, ali sam bio siguran i verovao da neće Srbija platiti. Više nisam siguran. Kad pominjem profesora Jovića, on je zanimljivo napravio paralelu sa Hrvatskom, naravno, gde on živi. On kaže da je Hrvatska, kada je postala nezavisna, dobijala pre svega podršku od Nemačke. Zatim, kada je došlo do izgona Srba i do reintegracije njihove teritorije, tada je imala pre svega američku podršku. On danas zanimljivo pominje Francusku kao zemlju s kojom Hrvatska najviše sarađuje u Evropskoj uniji. I on govori o tom, kako on kaže, sponzorsko-klijentskom odnosu velikih i malih. Kako, recimo, mala zemlja uvek mora da ima tog jednog velikog sponzora, jednog velikog saveznika. Ima li Srbija tog saveznika? Nama se učinilo u jednom momentu da to može biti Nemačka, Angela Merkel, ali sada to definitivno nije slučaj. Srbija je samostalna zemlja. Srbija je vojno-neutralna zemlja. Srbiji nisu potrebni sponzori. Srbiji su potrebni partneri.
To je naš izbor. Možda nije najmudriji, možda nije najpametniji, ali je naš. Da li je neka, ovaj vaš govor, neka vrsta i platforme za, kako se to nekad govorilo, miroljubivu koegzistenciju? Govorim u kontekstu novih globalnih odnosa koje nazivaju i novim hladnim ratom. Može li Srbija, može li mala zemlja imati aktivnu ulogu kakvu je imala možda Brozova Jugoslavija u vreme nesvrstanih, ili precenjujemo značaj male zemlje kao što je Srbija? Mi svakako precenjujemo svoj značaj. Nema nikakve sumnje. Manje nam je značaj nego što mislimo. Ali koliko god da je manji, ja mislim da je važno da sami čuvamo svoje nebo, da sami čuvamo svoju zemlju, da brinemo o svojoj budućnosti i da sami donosimo odluke. Nezavisna Srbija, samostalna Srbija, je nešto čime se ponosim. Nešto što smo izgradili u poslednjih 10 godina. Nešto što nije bio slučaj. Nama niko sa strane ne odlučuje ni određuje kakve će vlade da budu. Niti je to moguće. To ne možete da zamislite. To je nemoguće. Vrlo zanimljivu tezu izneo je Branko Milanović, naš verovatno najveći ekonomista koji živi u Njujorku. On je rekao da je BRICS zapravo novi pokret nesvrstanih u hladnom ratu 2.0 ili novom hladnom ratu. Onaj ko je pažljivije slušao vaš govor, reći će možda da je, vi ste se zahvalili globalnoj većini koja nije priznala Kosovo kao nezavisnu državu, vi ste rekli čak da tim svako ko podržava granice Srbije sa Kosovom zapravo brani svoje granice, ne samo granice Srbije. Međutim, da ste vi, bar vrednosno što ste govorili, mnogo bili bliže recimo idejama BRICS-a nego idejama Evropske unije. Nažalost, ekonomski Srbija je neuporedivo više zavisnija od Evropske unije i Amerike nego od BRICS-a. Kako to vama izleti, to nažalost. Ali ja ne mislim da je nažalost, da, Srbija... Nažalost, možda zato što nemamo alternativu zbog toga. Srbija 60-61% svoje razmene ima sa zemljama Evropske unije. Kina raste značajno. Kina raste značajno, ali rastu i Japan i Koreja i druge azijske zemlje. Pogotovo Saudijska Arabija i ove nove članice neke. To tek počinje, Emirati rastu, ali Saudijska Arabija tek počinje. Tek počinje. Drugo, ne zaboravite, mi sada pravimo sa Azerbejdžanom jedan veliki ugovor. To će biti najveći ugovor koji smo potpisali, ja mislim, u mnogo godina. Ne više ugovora, već jedan. Ne više ugovora sa jednom zemljom, već jedan ugovor. To je preko 300 miliona evra za našu namensku industriju i tako dalje. Tako da, ovo o čemu govorimo, polako se smanjuje taj udeo u ukupnoj razmeni Evropske unije, ali dalje Evropska unija za nas svakako najvažnija. Ona je najvažnija za nas i u političkom smislu, i u ekonomskom i u svakom drugom. Da li mi se to uvek sviđa ili mi se ne sviđa, o tome ne moram da govorim, ali je to put Srbije, u ovom trenutku drugi ne postoji. Da li će neki od mojih naslednika za 10 godina ili 20 godina da razmišlja drugačije, vrlo je moguće i ne isključujem tu mogućnost. Da li mi u Evropskoj uniji imamo 22 od 27 zemalja koje su priznale nezavisno Kosovo? I recimo Menendeza koji je vršio strašne pritiske na dve nama prijateljske zemlje da to takođe urade u Evropi, dok nije sad optužen za teški kriminal, dok mu nisu našli poluga zlata, samo se pitam koliko je od njih sa Kosova stiglo. Dakle, i sve drugo, onda vam je mnogo teže da razgovarate sa ljudima u Evropskoj uniji nego sa ljudima iz BRICS-a. Jose Borrell, recimo, koji zna da bude vrlo korektan prema Srbiji, je imao čak izjavu da je Evropska unija zapravo jedna vrsta uređene bašte, a da je sve oko nje džungla. Jer zapravo se često osjećate i da vas tako tretiraju. Mislim, vas, sve nas koji se nalazimo van te bašte. Veoma poštujem Josepa Borelja. Izuzetno poštujem Evropsku uniju. Zahvalan sam im na svakom dinaru koji su ovde uložili. Najviše su uložili. Sa njima smo potpisali važan akt i oko minerala, sirovina, da zajedno sa Evropskom unijom sve radimo. Da niko više nikada, da nam se ne desi neki litijum u budućnosti, a da nam neko kaže nemate po evropskim standardima. Sa sve imamo po evropskim standardima. Mnogo je važna Evropska unija za nas. Mnogo je važna i u smislu demokratizacije društva, svega drugog. Ali da se moj dobar poznanik, Josep Borelj, šef evropske spoljne politike i bezbednosti, ne naljuti.
Malo je ulepšavao stanje u sopstvenoj bašti, a starim naočarama posmatrao bašte onih u okruženju. Eto, to je ono kako bih ja to karakterisao. Mediji su preneli da ste posle govora u Njujorku razgovarali sa Sergejom Lavrovim. Nisam ja razgovarao. Dačić je razgovarao, a Lavrov mu je rekao, pa ja sam tada imao sastanak sa korejskim predsednikom. Mediji su preneli da je Lavrov rekao da Zapad nikad Vučićev govor neće oprostiti Srbiji. Da, Sergej Lavrov je rekao Ivici Dačiću. Dakle, kaže, Ukrajina ne govori stalno o integritetu, iako ja moram da kažem da Ukrajina bila vrlo fair i govorila o integritetu Srbije i na sastanku u Atini. Što Vučić stalno insistira na integritetu Ukrajine? Pa insistira zbog principa. Ali ono što je Lavrov rekao Dačiću, rekao je ovo što je Vučić izgovorio danas ili juče, u stvari juče, pošto je to bilo dan posle. Ja sam tad bio sa korejskim predsednikom, što je Jun Sok Jolom, što je velika čast i strašno važna stvar za našu zemlju. Dačić je bio sa Lavrovim i Lavrov mu je rekao ovo, reci Aleksandru, ovom u Zapad nikad neće oprostiti što je govorio i kako je govorio. Šta ja tu da radim? Lavrov je iskusan diplomata, svakako jedan od najvećih erudita. Jesmo već dva dana kasnije videli posledice ili... Pa ja ne mogu to na taj način da kažem, ne bi bilo fair. Ne bi bilo fair. A pošto ste birali izraz kad ste, pomenuli ste Đozepa Borelja, onda ste birali izraz, krenuli ste, čini mi se da kažete da vam je prijatelj, pa ste ipak malo spustili oktavu niže, rekli ste da vam je poznanik. Pa ne mogu da kažem... Kakav je odnos Dačića i Lavrova? Je li to prijateljski ili su poznanici ili su mnogo više od toga? Sigurno prijateljski. Ne mislim da u tome ima bilo što loše. I moj odnos sa njim je takav. Bio sam sa Sergejem mnogo puta da... Ne bih se libio da to tim imenom nazovem. Ima li Rusija razumeo? Iako sam čovjek koji je vrlo... vodi računa o izrazima koje koristi. Ima li Ruska federacija razumevanja za današnju politiku Srbije? Ako je to pitanje, da. I za poziciju Srbije. Pretpostavljam da bi oni voljeli da manje govorimo o integritetu Ukrajine, a ja smatram da su za nas principi veoma važni. Ako na jednom mestu se odrekneš principu, principi više ne postoje. Da, vi ste govorili o 99. kad Zapad nije imao milosti prema Srbiji. Govorili ste o 2008. kad su zapravo začeti principi koji sad Rusija koristi u Ukrajini. Da li je zapravo ta 99. mnogo bitnija godina u globalnom smislu nego što mislimo? Da li je to zapravo početak 21. veka, kraj onoga Hobsbawmovskog kratkog... Zato što je i danas to nešto oko čega se lome koplja i nešto gde ne možete lako da objasnite. Svi će vam na zapadu reći nije to isto, drugačije, znaš, desilo se to i to, a onda je knedlo u grlu. Kad samo kažete, pa isto to kažu da je bilo i u Lugansku i u Donjecku. Jeste, nije, kako god okrenete, pogaženi su pravni principi. Ono što su činjenice. Pri tome ne mislim da smo mi bili cvećke i da nismo pravili razne gluposti iznutra, što kaže i štetne Aleksandar stvari Tijanić, i sve drugo. Dakle. I mnogo teške stvari. Dakle, ali postavlja se pitanje. Je li Srbija napadnuta odlukom Saveta bezbednosti UN-a? Nije. Poštuje li se danas povelje Ujedinjenih nacija, na primjeru Srbije, i rezolucija 1244? Ne poštuje. Pazite, KFOR i NATO se stalno pozivaju na svoj mandat koji su dobili rezolucijom 1244. Nigde ne piše mogućnost da oni odbiju zahtev Srbije za ulazak njenih trupa. Odbili su. Nigde ne piše, se ne ostavlja mogućnost da to bude moguće. Odbili su. Svi drugi, ali da kažete, evo, KFOR se drži rezolucije 1244. Pa kako se vi onda drugi faktori ne držite rezolucije 1244? Kako zemlje koje učestvuju u KFOR-u se pozivaju na rezoluciju, NATO zemlje, pozivaju se na rezoluciju 1244, a vi drugi se ne pozivate i ne priznajete rezoluciju 1244. Gde su principi? Šta hoćete, da budem lažov, da se nekome dodvoravam, da bi mi sačuvali glavu? Zbog čega?
što bi moja glava bila važna. Važno je toliko što sam rekao istinu. Tako da, kako vam kažem, kao što se ni u ovom slučaju istina neće moći da zaustavi. Ako ste mislili da nećemo da insistiramo na svemu, da se sazna svaki detalj, ne prenebregavajući krivicu naših ljudi, kad kažem naših, mislim naših sunarodnika, svoju političku odgovornost i sve drugo, šta god hoćete, kako god hoćete, sve, nikakav problem. Samo ćemo da istražimo šta se sve tačno dogodilo. Da vidimo jesu li Srbi hladnokrvno ubili policajca. A da vidimo jeste li vi neko hladnokrvno ubijali. I što Eulex nije došao? U govoru o Njujorku pomenuli ste i Otvoreni Balkan, to je jedna od vaših omiljenih tema. Da. Koliko je Otvoreni Balkan sad ugrožen posle, recimo, ove ramene izjave danas? Pa da vam kažem, takvih izjava imate svakih 7 dana, 10. Nije važno. Utisak je da su glavni protivnici Otvorenog Balkana, pre svega Sarajevo i Priština, a ono što je možda bitnije i značajnije da je... I Nemačka. Baš sam to htio da kažem. Glavni protivnik Nemačka. Je Nemačka. I zbog čega je Nemačka protiv Otvorenog Balkana? Morate njih da pitate. Ja u nekim trenucima bolje da budem gospodar neizgovorenih reči. Jedina istorijska ličnost koju ste citirali u Njujorku je Nelson Mandela. Rekli ste da je mir najbolje oružje za razvoj. Kao što su meni neki koji su znali da gostujem večeras kod vas, rekli, ajde podsjeti se kako je Allende govorio, iako ja, kao što znate, nisam levičarske orijentacije, seti se kako je Allende govorio u Ujedinjenim nacijama i šta mu se dogodilo posle toga, pre 50 godina, Salvador Allende. Ali dobro, tako to su slučajnosti za koje ne mislim... Drugačiji su bili konteksti o kojima kad je govorio Allende. Mi baš sutra oko imamo emisiju o Allendeu i taj govor ćemo pustiti, on je vrlo zanimljiv. Za koje ne mislim da ima mnogo slučajnosti, samo vam govorim da ljudi ih traže. Da ih ljudi traže. Vrlo je zanimljiv bio kontekst kada je Chavez govorio pre 10 godina, pa... Tako je. Ali još ima mnogo primjera. Ili 10 ili 12? 2011, da. 12 godina, mislim, je prošlo od Chavezovog govora. Ali dobro, nekad sam ja kriv. Šta sam te da vas pitam? Ili se vi plašite da ovaj hladni rat ne postane prevruć? Odnosno, ili se plašite globalnog sukoba? Jeste zbog toga citirali Mandela? Naravno se plašim globalnog sukoba, ali se plašim dodatnih problema ovde kod nas. Plašim se globalnih problema koji će imati svoju sliku i svoje odrazi ovde. Ne mogu da brinemo o svim svetskim mukama. Nije to moj posao. Ajde, brinemo o našim mukama. Čini mi se da je rat Rusije i Ukrajine pre svega već postao već duže vreme rat iscrpljivanjem. Međutim, koliko taj rat iscrpljuje našu ekonomiju? Iscrpljuje svakako. Svakako iscrpljuje. Mi smo uvezli inflaciju, međutim, taj pad inflacije je nešto kao da malo sporije uvozimo. Pa dobro. Ja se nadam da ćemo završiti na 8% do kraja godine, pa da vidimo. Sad je 11,5. 11,5. 11,5 je... Nadam se da ćemo završiti na 8%. Gledamo kako da preduzimo mere. Nafta raste užasno na svetskom tržištu, odnosno dizel. A dizel vam je, da znate, 5/6 naše potrošnje. 82-83% je dizel. S tim što... Uzgred da vam kažem, nisam vam rekao povodom tih... Ali kad ste samo pomenuli dizel, cene goriva ovde čini se da su izuzetno skupe, izuzetno velike u odnosu na region. Recimo, samo Hrvatska ima istu cenu benzina kao mi, a pritom je dizel skuplji kod nas nego u Hrvatskoj. Ima i Crna Gora i tako dalje. A to je zato što... Ima Grčka, recimo, ali mnogo manje ima i Severna Makedonija i Bosna. Nije problem, ali me to pitate već treći put u vašoj emisiji, treći put ću da vam ponovim. Ne, ja sam teo sad da vas pitam samo zbog ovoga. Da, mogu ja zašto. A mogu samo da završim pitanje. Kad gledam, recimo, NIS, prošle godine 708 miliona evra su bili u plusu. To je dvostruko više nego što su platili ceo NIS novi vlasnici. Nisu, koliko vidim, platili... U vreme kada su kupovali od Osovaca. Nisu, naravno, govorimo o kontinuitetu države, nisu platili ekstra porez, ne isplaćaju dividende, čini mi se, svojim akcionarima. Da li su neko... Mislim da isplaćuju dividende, isplatili su 100 i nešto miliona. Imali su neku visoku donaciju, čini mi se, za obrazovanje, ali to je sve. Ali mi ne možemo... Zašto mi? Koja je ta formula zbog čega... Mislim da su isplatili najveću dividendu ove godine. Ali da vam sad kažem o čemu se radi. Po nekoliko je stvari. Prvo, mi imamo akcizno opterećenje koje je najveće na naftu.
Zašto? Pa zato što, kada već o tome govorite, kažete mi gde je od tih zemalja jeftinija cena električne energije? U bilo kojoj od zemalja? Pa nigde. U Srbiji je najniža. Gde je niža cena hleba? Pa nigde. Kad pogledate od cene mleka, jaja, svega drugog, ili prvi ili drugi. Dakle, morate da izaberete nešto. Država mora da ima svoje prihode. Ali ćemo, ako budu kotacije nastavile da rastu, imate cenu Brenta, imate u kotacije kako to ide, ono što mi nabavljamo, dakle, i rast opet i na 95, sa 92,3 u jednom danu otišla na 95 nafta, dakle, mučit će nas to, ali morat ćemo da vidimo šta je to što država može da preduzme. Tu smo ograničeni MMF-om. Vidjet ćemo kako i šta po tom pitanju. Ima države prihode, ima i rashode. Ove najnovije mere pomoći penzionerima, majkama sa decom, budžet će koštati 370 miliona evra. To su to dobre mere, zato što majke koje imaju decu do 16 godina će taj novac da potroše da kupe nešto svoje deci. Vratit će nam se kroz potrošnju kao državi, a ljudi će biti zadovoljniji. Deca će da budu zadovoljnije. Deca će da dobiju neki poklon od svojih roditelja, a nama će se vratiti kroz potrošnju. Penzioneri... Hoće li to povećati inflaciju? Sve što dajete novac utiče na inflaciju, ali zato dovodimo... Vraćat će novac u... Zato dovodim. Pa imate tu novčanu masu M1, novčanu masu M2 i tako dalje, da sad ne objašnjam ljudima teorijski, ali ono što je važno, to je da mi delujemo antiinflatorno kroz druge mere. Dakle, zato su bile važne mere koje je Narodna banka preduzela po pitanju stambenih kredita, zato su važne i sve ove stvari o kojima smo već govorili, oko smanjenja 36. Banke su zaradili zbog povećanja kamata na 90%, imaju veću zaradu u odnosu na prošlu godinu. Skočilo je sa malo više od 300 na 600 miliona eura. Vi morate da razumete da one imaju, da to da one skaču kada skače referentna kamatna stopa. Dakle, kada skače referentna kamatna stopa Fedu, dakle Američkoj centralnoj banci i ECB-u, dakle Evropskoj centralnoj banci, mora da skače i ovde, ali onda plaćate Euribor koji vam dođe na 4,5 i tako dalje, i to vam je osnovica na koju dodajete onu kamatu koje poslovne banke moraju da zarađuju. Jedno pitanje već sa kamatama, ali samo još kratko da se vratim. Vi ste meni uvek delovali u ekonomskom smislu da ste mnogo bliži liberalima nego socijalistima. A ove neke mere, baš kao što su ove pomoći najsiromašnijima majkama, delujete mi kao onaj William Beveridge koji je govorio da država treba da pomaže svima od kolevke pa do groba. Znači, majka države je blagostanje. Ja sam protiv toga, da. Jeste ideološki, ekonomski promenili mišljenje? Ne sasvim, ali delimično da, ne sasvim. Ja sam protiv toga da država mora svakome da pomogne oko svega. Zato ja u ekonomskom smislu volim Ameriku. Da budem iskren. U ekonomskom smislu. Dakle, radi, koliko radiš, toliko zaradiš, to ti je to. Sad i oni naravno imaju socijalne mere, ali te socijalne mere nisu proporcionalne onome kakve su te mere socijalne države, države blagostanja, ne samo u skandinavskim zemljama, već i u mediteranskim zemljama, uključujući čak i zemlje centralne Evrope. Tako da, ali u teškim uslovima, kada smo imali i koronu, i migracije, kada imamo rat u Ukrajini, mi ne živimo u normalno vreme. Mi imamo evropski rat na svom tlu, koji osjećamo sa svim njegovim posledicama. Mi imamo probleme na Kosovu i Metohiji. Mi imamo probleme. Pogledajte ovo što je Kurti rekao. Ne smete da budete, neću Srbe koji će da imaju vezu sa Beogradom. To vam govore iz DPS-a u Crnoj Gori. Nećemo Srbe koji hoće da imaju vezu sa Beogradom. To vam govore u Sarajevu. Neki nećemo da imamo Srbe koji će da imaju vezu sa Beogradom. To je suština svega. Hoćemo da imamo podobne Srbe kojima će prvi zadatak bude da pljunu Beograd svako jutro, da pljunu po Srbiji zvanično svako jutro, e onda su dobri Srbi, onda mogu da srbuju koliko god hoće, šta god hoće. A ako slučajno nećete da pljunete Beograd, onda je to ovako. Zašto sam ovo pomenuo? Zato što i sve to morate da imate u vidu. I sa svim tim sa čim se nosimo i što nosimo na leđima, što nosimo na svojoj grbači, uspevamo da zemlja ekonomski napreduje, da ljudi budu srećni, čini mi se, i da razumeju koliko država napreduje. Ako penzioneri sad, za koji dan je 1. oktobar, 5,5% im ide povećanje. Ide 14,8% od 1. januara. To je kumulativno 21,1%. Znate li koliki je to novac? Izračunajte na 1.650.000 penzionera. 1.646.980 penzionera. Dakle, ogroman novac. Država uspela da ga obezbedi, ali ti ljudi su to zaslužili.
I onda smo doneli odluku upravo zbog toga što su zaostajali sa platama da idemo za onih 20.000 dinara. Koji se dobijaju taman kada bude bilo potrebno pred velike praznike i tako dalje. Što ne radimo prvi put, ako se sećate, već smo jedan put radili. Da, da, nekoliko puta, nego da se vratim na ove kamate, to je ono što nam ne ide u prilog rast Euribora, Libora, pošto smo negde zaduženi u dolarima, su infrastrukturni projekti. Na sreću, mislim da je dosta tih autoputeva i već ugovorena fiksna kamata. E sad ja vas pitam... Negde jeste, negde svuda imate kliznu skalu, ali sad... Mislim, ovi najbitniji, recimo, pravci Kuzmin, Rača, Šabac, Ruma, Novi Sad... Šabac, Ruma otvaramo za neki dan. Znači, ti projekti nisu ugroženi generalno? Nijedan projekat nije. Ili ovamo Rača koji delimično finansiramo do Brčkog distrikta? Nijedan nam projekat nije ugrožen. A kakvi će biti projekti u budućnosti? Biće ih mnogo. Expo je... Nikto sam, što se tiče puteva, recimo Požega Višegrad ili Požega ka moru, kad Crnoj Gori, je li taj... A polako, će ti putevi da budu... To su dva puta. To su dva kraka, da. Dva kraka različita. Prvo će ići ovaj Požega, Arilje, Ivanjica prema Dugoj Poljani, dakle Sjeničkoj opštini. Onda od Duge Poljane prema Boljaru, prema Crnogorskoj granici. A ovo je drugi od Požege preko Bele zemlje do Kotromana, dakle prema Višegradu. Tu bi trebalo da ide brza saobraćajnica. Umeđu vremenu bi morali da uradimo obilaznicu oko Užica i tunel ispod Kadinjače. Ali pre će ići ovo preko Ivanjice i Arilja, a naravno obilaznica oko Užica već je krenula i mora da se radi. Kadinjača mora uskoro se uradi. Dobili su zadatak konzorcijum naših da to krene da radi. I gospodine Vučiću, možda je... Ide naravno severni krak od Bačkog Breka, Sombora, Vrbasa, Kule, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde, Crnje. Hajmo na izbore. U zadnjih, poslednjih smo možda 10 minuta emisije. Kada će i koji izbori da budu održani? Ja sam dobio pismo i evo da im zvanično odgovorim. Razgovarao sam sa više ljudi. Neki su za, neki su protiv. U ovom trenutku ne mislim da je to ključna tema, ali morate da poštujete demokratiju, da poštujete opozicione stranke, šta god mislili o njihovom radu, a nisam neko koji je oduševljen njihovim radom. I to govorim kao predsednik Srbije, a ne kao član stranke koju volim. Voleo bih više odgovornosti, posebno u teškim trenucima za državu, kao što smo ih imali 3. maja, kao što smo ih imali prekjuče, juče, danas. Ne bi škodilo. Ljudi bi to umeli da cene. Ali oni su rekli da država propada, da je ekonomija uništena i ako nam je ekonomija desetostruko jača nego u vreme kada su oni vladali ovom zemljom. Ni sa čim od toga nisam saglasan. I prihvatio sam njihovu ideju, dakle, u potpunosti sam saglasan. Dakle, mi smo spremni za izbore od 17. decembra već. Mislim da to ne možete da idete 24. je badnji dan katolički. Znači 17. decembra će biti održani izbori? Da, mogu da budu. Mogu da budu. Mogu da budu 17. decembra. Ići ćemo tada na... Parlamentarne izbore i beogradske izbore, pretpostavljam. Nikakav problem, pošto su... Mi znamo da su oni favoriti i za izbore u Srbiji i... Oni koji bi da ruše vlast, oni to nazivaju rušenjem Vučića, jer je kod njih sve personalizovano i u pitanju je moja glava, kako oni doživljavaju, a ne... I naravno plen koji misle da se dočepaju. Dakle, to je da... Stanite samo još jedan put, da razjasnimo gledalce. Samo sekund, da ja završim sad. Parlamentarni beogradski izbor je 17. decembra. Amanda, ja završim sad. Izvolite. Biće zajedno i parlamentarni i pokrajinski. I beogradski i u još nekim opštinama. U većini ne, ali i u još nekim opštinama svakako. To znači da bi... Ja sam danas razgovarao i sa Aleksandrom Šapićem. Da bi veliki broj predsjednika opština moralo da podnosi ostavke, da bi u Vojvodini moralo da... Hoćete tehnički to uspeti da uradite? Znači, svi će izbori biti u isto vreme? Pa neće svi. Pa ovi koji ste nabrali, naravno. Ovi koji sam ja nabrao, da. 17. decembra. Da, danas sam razgovarao i sa gradonačelnikom Beograda. Dogovorili smo se i dogovorili kako ćemo da se predstave rezultati za Beograd. On će voditi najverovatnije tu listu. To je predlog Miloša Vučevića, predsednika SNS-a. Zapravo Aleksandar Šapić bude kandidat za gradonačelnika Srpske napredne stranke i na sledećim izborima.
Hoćete li vi nositi? Vi prvi put ulazite u ove izbore kao... Ste samo navijač, vi ste predsednik Srbije, više vi ste, niste predsednik Srpske napredne stranke. Nisam predsednik Srbije. Šta će Miloš Vučević da... Jesam predsednik Srbije. Ne, izvinjavam se, niste predsednik Srpske napredne stranke, jeste predsednik Srbije. Šta će Miloš Vučević da... Što bi naš narod rekao, što je babi Milo. Šta će Miloš Vučević da vam poveri od obaveza u kampanji? Hoće li vaše ime biti na listi Srpske napredne stranke? Ako budu tražili to od mene sa najvećim zadovoljstvom i sa najvećom čašću. Ako to budu tražili od mene, ako je moje ime nešto znači, ako i moje ime ne znači ništa, sklonit ću se radostan što sam nekada mogao toj stranci da pomognem. Ta stranka je donela ogromne promene, borila se za srpski narod u najtežim uslovima, pod najtežim okolnostima. Mislim da su pokazali kako se zemlja vodi. U sve probleme, uz hiljadu zamerki koje možete da imate, to rad svuda donosi. Sad ste me podsjetili kad ste to obnarodovali taj 17. decembar, 19. decembra, pre tačno 30 godina, vi ste prvi put postali narodni poslanik i tako ste počeli svoju političku karijeru. Tada ste bili student, bili ste najmlađi, čini mi se... Da, gospodin Dragišić i ja. Vi ste bili najmlađi poslanik, čini mi se da je Mihajlo Marković, naš čuveni filozof, bio najstariji. Najstariji poslanik? Nije. Mislim da je najstariji poslanik bio jedan divni gospodin iz Prištine. Da li je Damjanović ili... U prethodnom sazivu znam da je bio Borislav Mihajlović Mihiz, ali je onda posle u ovom sazivu kad ste vi bili, vi ste bili najmlađi. Ajde da možda napravimo onda paralele s tim vremenom. Tada je SPS raskinuo koaliciju sa Srpskom radikalnom strankom, bilo je tu raznih sukoba. Ja sam se tek posle toga učlanio u SRS. Tako da i meni kad govore o tim glupostima, o ratovima, oni ne znaju kad sam se ni učlanio u tu stranku. Ali tada i posle tih izbora... dominantna ta Socijalistička partija Srbije, je napravila vlast potpuno neočekivano sa Novom demokratijom koja je bila na listi DEPOS-a, najjače opozicione grupacije. Je li moguće sad da Srpska napredna stranka... Nije. Pa reći vam zašto. Zašto Srpska napredna stranka se diči onim... Da završim pitanje da možda nekome od gledalaca možda nije jasno. Meni je jasno. Da li može Srpska napredna stranka da uđe u koaliciju sad ne sa SPS-om za sledeće izbore, nego možda sa nekom strankom sa liste, ne znam, Stranke slobode i pravde, Narodne stranke ili neke od ovih desničarskih partija? Dakle, ne mislim da je to realno. Ja mislim da je ono što je važno, to je da... Kada nekome kažete snalažljivi su i uspešni i opstaju, kao da mu kažete vi ste nemoralni na političkoj sceni. Ja verujem da SNS o tome vodi računa i da će da imaju dovoljno morala da se sa tim ne igraju. Nije važan opstanak na vlasti. Dobiješ poverenje, dobiješ. Izgubiš poverenje, izgubiš. Ako izgubi SNS poverenje, ja ću morati postaviti pitanje poverenja kao predsednika Republike, jer sam bio na njihovoj listi, odnosno njihov kandidat. I nema tu filozofije. To morate se naviknete. Dakle, izbori moguće da budu 17. Ako žele 23. u subotu, možemo i tada. Nikakav problem nije. Možemo, ako žele nekada kasnije, mogu i to da nam kažu. Šta god hoće. Samo da nam neko kaže. Pošto sam ja razumeo da oni žele što pre. Evo, mi smo spremni svi za izbore od 17. decembra već. Tako da ne govore više i da, pošto su govorili kako će stranci i Amerikanci da nam zabrane da idemo na izbore u ove godine, kako će to da bude u maju i junu, kako će ne znam šta sve da bude. Evo što vidite, stranci o tome ne odlučuju. I sad sam pogledao, dobio sam jednu poruku. Dakle, na sve ove vesti stigla je još jedna. Našu ambasadu u Hagu stigla je nova optužnica protiv Vojislava Šešelja i četvoro njegovih saradnika za nepoštovanje suda. Tek da se na sve pritiske koje imamo doda još nešto. Ja bih ipak da ostanem još kratko na izborima. Kada će Srbija ući u neki period političke stabilnosti da se i parlamentarni i lokalni izbori održavaju na vreme? Čak i u Bosni i Hercegovini imamo na dve godine su parlamentarni i lokalni izbori. A mi smo uvek u nekom vanrednom stanju. Pa zato što mi smo u vanrednom stanju, znate, zato što kod nas ipak mi odlučujemo. Da sad ne govorimo o svemu drugom, tamo neki stranci se za nešto pitaju. A sa druge strane, vi ste videli ovde posle onoga što će u istoriju beščašće ući kada su pozvali narod na demonstracije zbog monstruoznog ubistva dece i mladih ljudi, što nikada niko nije radio nigde. A onda su govorili nećemo na izbore, sve ćemo na ulici. A onda su odjednom sve promenili u jednom danu i rekli hoćemo izbore, evo hoćete izbore, evo vam izbore.
hoćete izbori, ja vam izbori. Nikakav problem. Pobedite na izborima. Ne zaboravite da sam ja Bogdanović čestitao kada sam izgubio za 0,3%. Mogu sam da dogovlačim, da tražim 500 puta se ponavljaju neki izbori i ne znam ja šta sve. U 9:30 čestitao i rekao, sledeći put ćete da izgubite. To je to. Tako se i desilo. Dakle, u politici morate da imate i časti, i poštovanje, i poštenje. Dobijete izbore. Narod vas želi. Narod veruje da ćete vi da uradite nešto dobro. Ćete rešiti kosovsko pitanje. Na pametan način. I to tako što nećete da im vodite decu u rat. A da pobedite. Pa nema problema, evo vam odmah preuzmite to pa uradite. Pa ćete da uradite neke druge stvari. Pa što to niste uradili tada? Što niste izgradili ni jednu bolnicu? Što danas moramo da raznosimo magnete, skenere, mamografe po celoj Srbiji? Da ih još nema. Evo, Leskovac stiže mamograf, baš kao što sam i obećao, samo da to ljudi znaju. Dakle, što niste izgradili neki autoput? Što niste izgradili bilo koji komad pruge? Vi se vraćate u neku bližu prošlost, ja ću opet ovo malo dalju. Kad ste vi postali poslanik, čini mi se da je parlament bio na jednom mnogo višem intelektualnom i nekom dostojanstvenijem nivou i bilo je zanimljivije, čini mi se, gledati te sednice Skupštine. Zašto to danas nije tako? Ne mogu da se saglasim sa vama, zato što to je nostalgični period. Mi svi danas mislimo da je sve bilo lepše kada smo bili mladi. Da vam budem iskren, znate, volimo i loša vina zato što smo ih pili kad smo bili mladi. Dobro, vi ne volite loša vina, vi znam da volite isključivo kvalitetna vina. Da, ja volim dobra vina. Volim dobra vina. Trenutno mnogo volim da pijem Grašac i Prokupac kada mogu. Najbolje ocenjena srpska vina, znači pijete... I Grašac i Prokupac, ali imamo sve bolje i bele sovinjone i sve. I sad sam počeo svim strancima služim samo srpska vina. Tako da, ranije je bilo i dobrih stranih vina i svega, sada ne. Sad samo srpska vina služim. Imamo čime da se podičimo i to je dobro. Ali sam ovo rekao, zato što nam je uvek sve bolje što je bilo u mladosti. Ljudi kažu, ej, kako smo nekad lepo živjeli. Nismo, živjeli smo mnogo teže, mnogo lošije. Ali živjeli smo sporije, bio mirniji život, mi smo bili mlađi i zato nam se to tako čini. Da li je to realno tako? Nije. Ali tako i ne mislim ni za Skupštinu. Možda je bilo... Neuporedivo su rasprave bile možda na višem više, nivou. Možda je bilo više ideoloških, možda je bilo više ideoloških borbi stvarnih, a danas je samo da nastavim, samo da srušimo Vučića ili samo da ne damo Vučića. Pa ajte onda to za kraj, onda je možda dobro pitanje da vas vratim u tu prošlost. Bili ste nezgodan opozicionar. Kako bi se danas mladi Aleksandar Vučić, drčni, nezgodni, bezkompromisni, borio protiv Aleksandra Vučića kao predsjednika Srbije? Podržao bih ga. Ja sam očekivao neki kreativniji odgovor, ali... To je najkreativniji i najtačniji. A kad me pitate da li bih se i kako bih se ponašao, ne mogu da se vratim u te godine. Dakle, bar 50% neodgovorno kao što jesam, ali sa ovakvim iskustvom svakako mnogo odgovornije, tako da ne mogu da vam odgovorim drugačije. Sa ovom pameću bih podržao to što se radi. A sa onom pameću? Bog zna. Predvodili biste možda demonstracije, proteste? Ne isključujemo, ali to ne govori da bih kao takav mladić bio u pravu. To govori samo da odrastanje čini svoje. I da pamet i iskustvo dolazi vremenom. Gospodine Vučiću, hvala vam što ste govorili večeras za RTS. Hvala vama i još jedan put izrazim saučešće porodicama svih stradalih. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.